Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderno poslovno uspješno. Danas je sa nama sjajna Manja Bogićević koja nam je ispričala priču da za uspjeh nije potreban završen odgovarajući fakultet, već volja i rada se. Ćao Manja, čim se baviš? Ćao Katarina, ja sam data scientist, odnosno ja sam jedna od prvih žena data scientista u Srbiji i u svetu. Možda nam kažeš šta je to data scientist? Data science je spoj matematike, statistike, programiranja i ekonomije, ali ne nužno tim redosledom. Posao data scientista je da reši problem svake kompanije i on je u suštini naučnik koji radi u svrhu povećanja biznisa. Ono što je interesantno je da je data science proglašen u 2017. godini za najpoželjnije zanimanje i ima takozvanu titulu najseksi zanimanje u 2017. godini. Možeš da nam kažeš kako si došla do toga? Priča je vrlo interesantna, s obzirom da nisam znala kako da uđem u data science, nisam bila lenja i odlučila sam da nađem mentore preko interneta. Istraživala sam ko se bavi data science-om na celom svetu i iscimala sam preko LinkedIna jedno od najpoznatijih data scientista na svetu koji su Kiril Eremenko i Hadelin Ponteves i pronašla sam svog mentora Slava Popovića. Oni su mi napravili roadmap za data science i ja sam uspela za 6 meseci da počnem da se bavim data science-om i da sada uveliko radim sa kompanijama širom sveta na raznim projektima što se tiče data science. Manja, koje su glavne prepreke na koje si nailazila? Prepreka je bilo više. Prva prepreka jeste što ja nisam znala šta je to data science i nisam imala nikoga da me vodi. To je kao u sportu, kada se bavite sportom, a nemate trenera, ali sam ja onda odlučila da tražim ljude koji se time bave bez straha. Čitala sam dosta o svim tim velikim mentorima i odlučila sam da ih kontaktiram. Druga velika prepreka koja mi se desila jeste da sam bila direktor u jednoj kanadskoj kompaniji i onda sam odlučila da dam otkaz. S obzirom da imam 26 godina, svi su mi rekli da nisam normalna, da sam luda i zašto se odričem menadžerske pozicije. Sada, posle 3 meseca, ja shvatam da je to bila najbolja odluka jer ja sada imam svoju data science kompaniju i generalno, pored toga što radim na raznim projektima u data science-u, ja i učim druge ljude kako da postanu data scientisti. I ono što je vrlo važno je treba da znate da ne postoje male i velike želje i moja sledeća želja, odnosno moj sledeći rezultat jeste da budem na Forbesovoj listi pre nego što napunim svojih 30 godina. Kako ja mogu da postanem data scientist? To je zaista dobro pitanje. Ono što prvo treba da uradiš je da pročitaš moj blog na Mediumu kako sam ja postala data scientist za 6 meseci, a ukoliko hoćeš da učiš dodatno i da postaneš isto data scientist, možeš da krajem meseca pogledaš moje online tutoriale koje sam snimila u saradnji sa Koračevom školom, tako da ćeš po koracima moći da postaneš data scientist za 6 meseci. Manja, hvala ti na informacijama, ali možeš da nam kažeš šta ne voliš da radiš od kućnih poslova? Ne volim da peglam svoje košulje, tako da vrlo rado bih voljela da prepustim to vama i da mi u narednom periodu peglate košulje. I za kraj, šta možeš da poručiš nama budućim modernim poslovnim uspešnim ženama? Ono što ja mogu da vam poručim je da treba da radite ono što volite. Ja se time inače vodim u životu, jer ako radite ono što volite, onda zapravo ne radite uopšte. I vrlo je važno da shvatite grešku na drugačiji način, da je greška sastavni deo do ostvarenja vaših ciljeva i da je ona samo korak bliže ka ostvarenju vašeg cilja. I druga vrlo važna stvar je da treba da imate mentore. Ovo što sam ja danas je velikim deo zasluga mojih mentorki i mojih prijateljica koje su inače Neva Rajković i Jelena Ristić. Gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderno poslovno uspješno sa sjajnom Manjom Bogićević, jednom od prvih data scientistica u Srbiji. Hvala što nas pratite nas i dalje na svim našim Uradi za radi kanala. Ako poznajete neku ženu koja je uspješna u bilo kakvom segmentu, kažite i mi ćemo da je kontaktiramo i da objavimo njenu priču.